Walter će biti novi adjutant, a ja idem ravno Titu. Sve si nas hvala dobro rasporedio. Nešto ja, a nešto Jovanka. Supruga se svuda pojavlja kao najviša druga ličnost. Pa i tamo gde uopšte nije mesto. Drugarice Jovanka, pa nećemo se sad tako prebrojavati na nacionalnoj osnovi, niti bi drug Tito hteo da mi ovako razmišljamo. Urazio se u začarani krug iz kojeg se više nije moglo van. Ja sam sada prepreka između dvojice ljudi koji hoće da dođu na vlast. A ne znam što da činim, Boga ti. Dođe mi da prvo ubijem tebe pa sebe. Jovanka Broz i tajne službe. Utorak u 21.55. Na Prvom.